Poslednje veče augusta u Muzeju naivne umetnosti Ilijanu Mošidu ispraćeno je uz predivan sopran Ljiljane Jovanovski i operske solo pesme i arije. Ovim koncertom mlada solistkinja, rođena Mitrovčanka, šidskoj publici približila je svetsku opersku pozornicu kroz kompozicije Čajkovskog, Mozarta, Bizea, Dvoržaka. Nesvakidašnji koncert, besprekorno pevanje, veliki glasovni raspon uz lakoću izvođenja ukrasa, prisutnu publiku nisu ostavili ravnodušnom. Mnogo mi se svidelo, bilo je veoma emotivno i videlo se da ona to voli. Ja sam oduševljena, stvarno, predivno je bilo, predivno veče i ambijent i muzika, sve, znači predivno. Jo, ne znam, još nisam uspela sve da odživim kako treba, oduševljena sam, stvarno bilo baš divno za srce i dušu. Ja sam bez reči. Evo, to je najkraće što mogu da kažem, pevanje na otvorenom. A da čovek doživi ovakve emocije, tu gde se glas malo rasipa, dama koja nam je pevala opčinila me je. Divno, divno. Ljiljana Jovanovski po pozivu je profesor solopevanja u Novom Kneževcu. Svoj talenat otkrila je još kao član kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Sremskoj Mitrovici. Nakon srednje muzičke škole završila je akademiju u klasi operske primadone Sanje Ostojić, pevala je sa orkestrom RTS-a, a nastupa i kao solistkinja RTV Vojvodine. Šidskoj publici predstavila se po prvi put, a svaki novi nastup, kao i pevanje na otvorenom, kaže, pravi je izazov. Jako mi se dopada ovaj prostor Ilijanuma. Prvi put sam nastupala na otvorenom prostoru i jako je lep osjećaj, zaista. Publika je bila večeras izvrsna. Obožavam kada vidim na publici te osmehe i kod publike u stvari osmehe na licu i onda mi je srce puno i pevala bi im još. Šta je večeras publika čula? Večeras je čula pesme koje smo provukli kroz različite epohe, znači stare majstore, od starog majstora preko oratorijuma do arija i naravno kompozicija 19. 20. veka i na kraju kompozicija domaćih autora. Klavirska pratnja bila je poverena Milani Stojaković, profesorki klavira u muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu. Upravo ona je, prema rečima solistkinje, imala važnu ulogu u razvoju njene karijere. Ove dve vrsne umetnice, koje su povezane kumstvom, priredile su jedinstven koncert, a posebnog povoda nije bilo, tek podariti publici puno kvalitetne muzičke energije.